Pred početak ovog prvenstva, fudbalski klub Zemun je bio u krugu favorita za najviši plasman i povratak u Superligu. Posle 10. kola neočekivano su pri dnu tabele, vezali su dva poraza. Pirotski Radnički je posle velike sudijske nepravde ostao u prošlom kolu bez pobede. U nezgodnom trenutku, Beli gostuju u Gornjoj Varoši, ali trener Vidojević najavljuje još jedan juriš na pobedu. Situacija je takva da oni imaju dva poraza, sigurno da idemo u jednoj ekipi koja će da traži iskupljenje za ta dva poraza vezana u gostima. Obe su utakmice izgubili i gol razlike, poslednju su izgubili iz penala u nadoknadi vremena, tako da imamo situaciju da idemo kod bivše superligaša, ekipe koja je sa dovođenjem Pavlovića kao najiskusnijeg, jednog od najstabilnijih igrača, superligaškog igrača, internacionalca godinama, i Đalovića i nekih iskusnijih i jednom grupom mladih igrača probala da napravi jedan tim i napravila koji očigledno nije pokazao ili opravdao to što je imao. Mi opet imamo situaciju da je dva kola, nemamo pobedu i imamo jasnu viziju i želju da to napravimo tamo. Znači, idemo tako kao što uvek kažemo i uvek ponavljamo, imamo želju da donesemo tri boda. Izuzimajući Milenkovića i golmana Cvetanovića koji su povređeni, svi ostali igrači su u kombinaciji za tim. Sjajni bek Nikola Vlajković ističe da Zemun ima odličnu ekipu, ali da ih Beli neće previše respektovati i da očekuje pobedu. Što se tiče ekipe Zemuna, mislim da se radi o veoma dobroj ekipi. Pratio sam ih, možda nisu imali sreće s rezultatima, ali mi gledamo nas. Radili smo i ove nedelje dobro. Imamo da se pripremimo još dva dana. Atmosfera u klubu je odlična i mislim da moramo od samog početka maksimalno ozbiljno da budemo koncentrisani svih 90 minuta i mislim da pobeda neće izostati. Ekspedicija Radničkog put Zemuna kreće u nedelju. Pre noći će u staroj bazi u Borči, a utakmica se igra u ponedeljak od 16 sati.